likovni umetnik iz Beograda sa originalnim spravama za vođenje ljubavi. Ratimir Lalić Miloš. Da, da, brate moj, to ćemo slušamo sigurno. Najjači si ti, bato, najjači si ti. Tu se trenira uglavnom. Znači ovdje se stave noge. Da. Ajde sad. Pa ne, ne sedam ja tu, tu seda partnerka. Opa! Tu seda partnerka, Bajo, a? Hoće da raširi Kristini Bartuš malo nogice, da uleti u priču. I Mađarica koja je modni dizajn. Mađarica? Pusti priču, baj! I proputovala je pola sveta. Klik. Kristina Bartuš, te bra u... pojačaj, evo, izvinite. Pored... Kristina Bartuš bila u Njujorku, brat. Od Azije, Afrike, obišla sam cijelu Ameriku od... Respekt. Havaja, Majamija, Los Angelesa. Spojit će se ispred matičarke. Ove, ali ovaj lik, ali gledajte ljudi, realno liči na Mesija. Nemojte da se smijete, a realno u ovim nekim kadrovima provaljujete da liče malo. I odabrati. Mislim, ne znam šta je uradio ovdje s usnama, ali stvarno liči na Mesija lik. Čekaj da vratim. Bata je sličan. Liči na Mesija. I odabrati. A šta je ovo uradio, budas? Brati, da li će sklopiti bračnu zajednicu? Emisija u kojoj sebe pršti i sve je puno naboja. Vi ga ovo jeste to vinali. Znaš Family Guy, crtani film? Znam kako ne bi znao. Alo, druže, dobit ću ban na YouTube-u. Šta je ovo, Bajo? Jel moguće tebra da je lik istetovirao kitu, bure? Ona puno daje, puno i traži. Pa se je na kraju kod nas doveo da mi ispunimo, da mi ispunimo nemoguću misiju. Ne znam zašto, ali Kristina Bartuš mi djeluje mnogo nekako neprirodno pred kamerom, daj da tako kažem. Nekako mi, brate, djeluje mnogo kao da je stegnuta, kao da je uštogljena. Evo ga Messi, isti Messi. Okej, okay, ovo je intro, dobro. Ajde, preskočimo intro malo da vidimo šta radi Messi u životu. Znači, tetovira, okej, okay, bla bla bla. Taj de, okej, okay, ovo nas zanima, buras, ovo nas zanima. Če da pustimo Kristinu deo. Mislim, to vidi dizajner. Vidjet ćemo. To. Yes, sir! Yes, sir! Treba Deliće da pitamo kakva je van kamere. Ne, Deliće pobegao iz četa. Trka, rodom iz Budimpešte, trenutno stanov... Ona je... I ona i Goldenito, jesu se rodili u Budimpešti? WTF, oni su kao Mađari full, a? Unica je glavnog grada. Zovem se Kristina Bartuš. Imam 24 godine, živim u Beogradu. Okej, okay, pišite u četu 1 ili 2. Sve znate, ne moram ništa da vas pitam dalje. Znači, u četu samo je... Gledaj, realno lepa je djevojka. Malo se uradila, to stoji, ali Goldenitovi geni su ozbiljni geni, buraz. Radu, a poreklom sam iz Budimpešte. Bartuš je mađarsko prezime, dakle, tata mi je Mađar, baba, deda i svi ostali. Tata mi je Mađar, Zoltanius, najjača glava, buraz. Zoltan ti se zove Čale, logično da je Mađar. Mama je Crnogorka. Vidi mala Harley Quinn, a? Opa! Da. Ja sam narcisoidna. Narcisoidna je. Ne mogu da kažem da... Zoltan snimao emisiju. Nisam, kad prosto jesam. Ali do neke mere, znači ne preterujem. Ali... A zašto ima... Čekajte ljudi, šta je... Jel ona ima ovo piercing između sisa? Jeste vi ovo vidjeli ranije? Buraz, ovo je nemoguće da se ovdje ubola. Tu je kost. Jel moguće da je tu uradila, brate... Ne razumijem ništa. Neko u četu zna 100%. Jel ovo je možda samo cirkon, a? Gde si velebit legendo? Nema šanse, gde gledaš? Dobro, ljudi, pogledao sam, vidim da sija nešto. Ne gledam tu dole ja inače, ali vidim da sad sija nešto, razumete? Mora, otišao mi pogled ka, razumete, cirkoni neki. Nešto svetli, buras. To je kao da imaš dijamante i ja da ne gledam u dijamante. Prosto jesam. Ali do neke mere, znači ne preterujem, ali pre svega mislim i da sam dobra osoba,
to vide i ljudi sami kada me malo bolje upoznaju. Na prvi pogled imaju neko potpuno drugačije mišljenje o meni. Da ne kažem sve najgore, ali dosta, dosta predrasuda. Evo ovdje nema... Au, koja slika je. Ovdje nema piercing buraz. Ali mala izlazi u klubove veoma opušteno. Suda. Jebote, je li ovo zrče? Da. Gdje je ovo bilo, brate? I prosto na osnovu izgleda i tog nekog mog prvog... Al, realno, gledajte ljudi, da se ne lažemo, ja nisam vidio da je bila ikad bolja riba u Brak na neviđeno. U Brak na neviđeno uglavnom dovode skrndelje neke. Realno, Kristina Bartuš je najbolja riba koju sam ja vidio u Brak na neviđeno. Za sad. Ne znam da li ima bolja. Kontakta sa njima stvore totalno pogrešnu sliku i onda tek nakon nekog vremena shvate da su prosto bili u zabludi što se mene tiče. Mala grmi po klubovima, mala grmi, majka šestoro dec. Paši šta pričaš, gledati Goldenito, a znam, ali jevi ga, baš je teško ono da... Teško je, buraz. Ali nema veze, svakako, krenuo sam treniram boks, tako da ako ga vidim ikad uživo, ono, lagano ću ja to rešiti. S obzirom da sam Mađarica, moj temperament odgovara mojoj nacionalnosti. Za Mađarice, eto kako kažu, da su prosto vatrene žene, devu. Ali ne liči na Goldenita uopšte. Meni nije jasno, jel su oni rođeni brat i sestra ili nisu. Jer, kako se zove njegov mali burazer, Stefan ili Stevan? Stevan i Goldenito liče baš. Ali ona nema veze s njima dvojicom. Da li je Zoltan rokao sa strane? Ili, se zna da li su oni... Ne znam, meni ne liči uopšte buraz. Ja ne vidim sličnosti između nje i Goldenita. Prebi Roko Goldenita. Bravo, retardi. Aj, nemojte da pišete takve stvari. Zato što je full urađena. Ok, da, moguće. Stevan i Goldenito nisu rođeni. WTF, to je nemoguće. Otišao lik na dva treninga, umislio da je Mike Tyson. Aj, nećemo, skrećemo s teme, da pustim dalje. Devojke. Završila sam prvo srednju školu za dizajn odeće, a zatim sam završila i fakultet za isto to. Dizajn me prosto od uvek privlačio, zato što sam ja jedan veliki, kako da kažem, umetnik, sanjar. Gledam svijet kroz neke ružičaste naočare. Prikazala sam 4 svoje kolekcije na... Te bro, Kristina Bartuš je ozbiljan... Režiser, ozbiljan dizajner. Gledaj šta pravi ovo. Pa znate ko je nosio ovo? Gladiator i njegova žena, buraz u areni, 2000-ih pre Hrista. Šalim se, bez uvrede stvarno, ali ne sviđa mi se ova haljina, ne znam šta je ovo. Nije haljina, ovo je neki, brate... Neću nijedno. Koji fashion selection u Beogradu. Tako da sam radila i u pozorištu i kao glumica i kao kostimograf. Također se i plesom bavim. Kristina Bartuš te bra, respekt, respekt budes. Pored umetnosti, također moja pasija su putovanja. Mnogo volim da putujem i... Mnogo priča nekako sporo. Obišla sam, ajde da kažem, skoro pola sveta. Pored Azije, Afrika... Dobro, to smo vidjeli. Pamela. Evo je malo udara aparate, Kristina Bartuš. Udara aparate... Najlaganije u Vegasu, boli ovo. Ja moram ja da idem u Vegas, brate, možda zaradim tamo neku lovu. Grand Canyon, Yellowstone i tako dalje. Prve godine kad sam išla, bila sam spasilac na bazenima. Okej, to je priča, a? Iskreno, ljudi, spasilac na bazenima, a? Davala usta na usta, a? Šalim se. I onda su me se, ljudi su se šalili kao da sam Pamela Anderson. Ujebote. Pa liči malo. Malo liči, podsjećam. Voda plitka je duboka, kao morska sirena, pola riba, pola žena. Što se tiče... Okej. ...muškaraca kod nas i tamo. Pa više mi se sviđaju naši. Nisam nikada Respekt. Bila verena, nisam nikada bila Respekt. Udata, nema. Kaže da nije verena, neko je u chatu napisao da je sada udata. Samo mi molim vas recite ljudi, je li to cap ili je istina da je sada udata Kristina Bartuš? Nema šanse. Nema šanse, buraz, ja ne verujem u to iskreno da se udala tako brzo u... Kad je ovo snimljeno? Ovo je snimljeno pre godinu dana. Ne,
pre 7 dana izbačeno, WTF. Nema šanse, bre, ovo je bilo pre godinu dana. Za onog Liga šampiona. Daj, šta kenjate, ljudi, nema šanse da je, vrate, da je udata. Pola piše da je real, pola piše da je fake. Dece, znači potpuno sam slobodna. Pa ajde da kažem da je bilo par ponuda za brakove. Tata me recimo nagovara već evo par godina da govori. Đoka Mukić kaže za mene je udata. Mora lajkujem ovu donaciju, brate. Za mene je udata, brat. Mi udaj se više, rodi dete. Moj život je to jedna velika avantura. Brat se zove Đoka Mukić. Ura, tako da došla sam ovdje da vidim šta se može da me snađe u životu pored onoga što me već do sad snašlo. Verujem u ljubav na prvi pogled, mislim to ne bude ljubav, ali eto na prvi taj pogled verujem, na neku hemiju na prvom pogledu. Posjetili smo stan našeg večerašnjeg mladog. Ja ne kapir, au, gledaj ovom batici, gledaj Messi kakav ulaz ima na gajbu. No drugs. Samo sekund da se razumemo, no drugs, a lik se fiksa se u venu, buraz. Jedan kroz jedan. Ako ti ovo piše na vratima, znaj da se drogira lik. Jedan kroz jedan, brat. No drugs, no animals, no violence. Mrzim drogu, ne unositi ništa ilegalno i pozdraviti se u skladu sa zakonom. Au, tebra, šta je lik napisao? Zamislite, ja da vidim ovo na gajbi, pa ne bi ušao, tebra. Okrenuo bi se samo i izašao bi, brate, iz ulaza. A na našeg večerašnjeg mladoženje. Izvolite u moje radne prostorije, životno radne. Ovo je prva prostorija. A da, ovo je bata je čao. Ovdje, se tetovira. Ovi ovdje za bakšiš. Ako ga zaslužim... Za bakšiš karanje, okej, okay, ma. Najudobniji krevet koji sam ikad imao, ovo su ti moji uspomene, ovo ti je zid mojih bivših. Sljedeća soba je uglavnom filmski nastrojena jer obožavam kontrolu kadra, ovo je moja udobnost, gledanje filmova i krađa tuđe glume, ovo mi je najomiljenije. Šta? Za mene je udata. Hvala Đoka Mukić za još jednom za donaciju. Lik je provukao samo kao da mu je hobi da krade gume. Čekaj da čujem šta je rekao. Dobnost gledanje filmova i krađa tuđe glume. Ovo mi... Krađa tuđe gume? Je najomiljeniji glumac. Ovaj zid... Ili je rekao glume? Krađa tuđe glume. Ovo mi... Možda je rekao glume, ali nije lepo rekao L. Je najomiljeniji glumac. Ovaj zid tu, Christian Bale. Najveća inspiracija. Tako dalje, ovo je moja slika, tu isto radim. Evo i ovo isto omiljena boja plava i... Okej, okay, dobit ću ban zbog ovih sisa, buraš, šta je ovo? Naša draga Harley Quinn. I na kraju... Harley Quinn, bata ne zna priča. Na kraju... Zadnja, prosto. Vidi, voditeljka se već namestila za karaulu, brat. Radiš ti ovdje? Pa ja se malo ljuljam. Baš na tome se ljuljaš. Nisi na... Čekaj, znači ovaj lik tetovira... Ima gajbi i ljuljašku za seks? Šta sve ovoj bata nema? Šta ništa drugo čekaj, nego... Čekaj, odglavi me. Ja sam došla kupim majicu. Majicu? Jesi tu odabrala? Da. A frizura mu je stvarno, znači, šala na stranu, ono 2014. buraz. Da. A na vratima no drugs, to mile. Bacio je priču kao no drugs, ma bata je ono, narkoman teško. Znaš što služi, ovo mi se sviđa. Ma to je neki trening, to nešto se trenira uglavnom. Ali malo... Kardio se radi. A voditeljka namazana kao čemu ovo služi? Ej, voditeljka, nemoj da se lažemo. Znači, bila si ti na tim žurkama gdje si verovatno i koristila to u svojim mlađim danima. Znači, ovdje se stave noge. Da. Ona kao ne zna, znaš, ona sad kao objašnjava nama. Ajde sedi. Pa ne sedam ja tu. Njegova droga je folklor. Tu seda partnerka. Da. A ova ovdje spravo... Ali je šmekerski joj odbrusio. Ne sedam ja tu, naš. Ovdje seda Kristina Bartuš. Ovo mi je najomiljenije. Da. Si nekad koristila ovo za ljubav? Ne. Vidi, to su napravili za istezanje, ali... Vidi, ukačiš noge ovdje. Ajde. Alo, je li ovo tattoo salon ili kuća strave? Lik je doveo buraz. Zamisli dovedete lik ovdje i kao, sedi ovdje kao, raširi noge i okrenem ti pičku na glavačke i kao, ne razumijem. Ukači. Ajde.
Ovo je profesionalna, kako da kažemo, e, tako, zakači se. E, samo ja da zauzmem pozu, e, vidiš. E, dođite ovde da vidite. I sad on visi, ja radim demonstraciju. Ne, voditeljka je mnogo srećna, vrata, za ovo. Znači, ako hoćete, nakupujem prodaj. Ima lik po ligon za javnu kuću. Dajem da kupite bilo koju ovu spravu, vrlo povoljno. Ja i kaži profil. Batman, ta na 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 na. Koji ti je profil tamo na kupujem prodajem da kupe? E, ne, na kupujem prodajem, ali... Prodajem sve ove sprave. Vidi, imam na OnlyFansu profil. Okej, okej, ovo me ne čudi. To je moje režijsko i umetničko celokupno glumačko ostvarenje. Kogod hoće može pogleda, vidi, moji profili se uglavnom snimaju i YouTube, i Instagram, i OnlyFans, koji je najzanimljiviji publici. To je... Ljudi, pa pogledajte, on je čak i iz ove sadomazo nacrta okice ovde. Ti joj staviš... Ima lik OnlyFans, a moramo da mu vidimo YouTube. Čekajte, moramo, kako se zove, zna neko? E li ima neko u chatu da zna kako mu se zove kanal? Moramo da vidimo, brate, ovo će bude vrište na sve. Povis prekoče. Pa da izgleda da se mrštiš, a u stvari plačeš. To voliš. Pa ne, takva je situacija. Auuu. Nije, ga je tu mnogo da biram. A, ga je slomio ovaj bata. Da, ti si sadista. A, ne znam ti ja šta znači, to nisam do kraja još u školu. Vidi, ja svoje pošteno... Na dan bezbednosti, ako me se sete, sete, ako ne vidi nikom ništa. Ja sam došla samo po majicu, čisto da bude jasno. Ovo je za majicu. Ne razumem, buraz, znači lik. A, ovo, brate. Ludak umetnik se zove na YouTube-u. Mlada će krenuti sa pripremama u zubarskoj ordinaciji Cvejanović. Kristini ne trebaju novi zubi, ona je već bombetina. Dobar dan! Dobar dan! Zapevamo seksi senjorita. Molim vas da se snimi outfit. Znači, doktore, gledamo u zube. Gledamo. Doktor se zagleda u sise, buras. Čekaj, čekaj, pusti priču. Molim vas da se snimi outfit. Gled doktora, gled doktora! Doktore, gde gledaš, bre, alu? Pa, doktore, moraš, brate, u zube da gledaš. Doktore, gledamo u zube. Gledamo u zube, aha. U zube, ne u šort, ne u noge, ne u čizme. Dobro, ko nam je sve... Nije on u noge gledao, veruj mi. Treba vode nešto, doktore. Pa, meni trenutno ne, možda šećer. Šećer. Da vidimo, nasmeji se. O, lepo. To blista sve, sve blista. Ovde ima sve, ima i usne, ima i zube. Napumpalo usta da ga više strpa. Alo, seljaku, šta pričaš to u četu? Dobro, okej, okej, pa da. Njoj je sve savršeno. Ma da, ovo blista, ovo je belo. I slobodna je. Da, da. Aha, pa, dobro. Pa ide sad na udaj. Mene se ude? Pa vidjet ćemo. Ma dobro, nemoj mene s tim, ja sam oženjen, tako da mene dobro. Ne s tim. E, dobro, da vidimo ovdje. A koliko ovdje, si oženjen? Ja, baš ono ili... Pa, dajde, nećemo o tome sada. Vidi, ovo ovdje ja ništa ne bi dirao, ja bi tebe postao. Zube ne vidi. Da se udaš. Ovde nema ništa da se radi. Ništa, ne, zubi su kristalno beli. Nikad nas niko brže nije na juri iz ordinacije kao Miloš. A znao sam, ne moram. Ovako je li nešto prokomentarisao? Pa sviđa mi se outfit, jedino da li će ti dati tako da se udaš. Da ću ti. Već je obučena, ne treba. Onda trepne udaj ovaj. Ja sam već u belom. Da, dobro. Ništa, možete da idete što se mene tiče. Što pre, da ne bi bilo nekih problema, znaš kao? Brat pokušava najbolje što može da ne pogleda. Jel on uvek ovako sa devojkama, izađite iz ordinacije? Ovo je izuzetak. Šta nam učini s doktorom? Dobro? Bolje sprečiti nego leči. Dobro. Andreja. Hvala. A mnogo je niska Kristina Bartuš, to je, brate, problem, jel tako? Gledajte ovo, znači, prosek, rekao bi da je u ovoj sobi, u ovoj ordinaciji, realno 180 cm. Ona je... 160 bih rekao, 165, tako nešto. Doktore. Teraj to, znaš kao. Ajde, vidimo se. Hvala vam, doviđenja. Ček, da vidim još jednom doviđenja. Još jednom doviđenja. Ajde, vidimo se. Hvala vam, doviđenja. Pusti priču, Bajo! Pusti priču, Bajo! Ća, mala! Ća. Čisina visina, da, otprilike to nešto. Mala je niska, ali brate, ma može sve da se oprosti. Po svoju prvu venčanicu, večerašnja mlada došla je u Salon Dar.
ovde prvo malo da se pri... Dobro, ovo nas ne zanima toliko, je li tako? Venčanica, ono, boli nas kurac. Mislim, ovo je samo reklama, vjerojatno. A sam si razmišljala u ponudi tako... Da pršti, da govoram. Znači, šta sam ja zamislila? Da vidimo kako i stoji venčanica, to nas zanima. Ne navlače se zavese, zbog zarad snimanja. Slobodno se ti preslači. Molim. Vidi i voditeljka hoće malo, a? Voditeljka hoće da vidi malo sise. Obučena je, jao. Šta sam ja rekla za navlačenje zavese? Ja sam rekla to da bude razgrnuto. Wow. Pa okej, okay, okej, okay, nije loše, dobro, ajmo dalje. Nije loša venčanica. Ja ću tu da uzme na kraju, neće, uzet ću ovu. Dajmo šta ide dalje. Jel ovo piercing? Ljudi, ja ne mogu da skapiram ovo, buraz. Mora da jeste, ali kako ti te, bra, probodute tu, brate, kako to radi? Šta su njoj, ubili su je u grudi? Ne razumem. Kako, brate, ovo radi? Što tagujete Goldenitalj, valjda nije u četu, nemojte me plašiti, ljudi. Nemojte me plašiti. Gleda, brati, plače. Ne, ja ne kapiram, jel ovo, brate, jel ovo, kako je ovaj... Na leđima je kopča. Kamerman double, kamerman. Dobro, dobro, okej, okay, uzela je ovo. To sam. Teodor Pavlović kaže, taj piercing samo Gedorom može da se odradi, da znaš. Sviđa mi se ova muzika, malo ću smanjim. Gle audio. Šta je s audijom, te bra, ova priča, ovi je, ne. Aha, imali su neki copyright problem, vjerovatno. Uuu, ovo je dobar kadar, ovo je dobar kadar. Gdje je leva ruka, tu je sve, sinko, opusti se ti, opusti se ti. Jesu je usne malo prevelike, iskreno, ljudi, iskreno. Ja moram, ljudi, znam da inače preskačem moje scene, ali ovaj lik ima potencijal da bude najveći retard na kog smo reagovali, tako da moram da pustim da gledamo ovo. E, će da bude audio, evo ga audio. Dobar dan. Boje, malo smo šareni. Gli šta nosi lik, ovaj lik je prsotina teška, čekajte samo da je. Sad ću pojačam. S ovim seksi šiškama nam treba nešto... Yeah. Neobično. Ja bih njemu nešto, pošto je neobičan, takav kakav je, ajde kažemo nije tipičan, nešto tako. Evo, bukvalno gledam u te brokat kombinacije. Brokat se zove. A, hoćemo ovako rozikasto nešto. Uf, to bi obožavao, te boje su mi omijeni. Narkoman drip ima, bukvalno, bukvalno. A na vratima mu piše no drugs. Uf, ali je dobro. Vidite kakav, odlično, ovo mi sad stiglo. Ludilo. Stvarno, sam imao sreće više nego pameti, kao i uvek. Kao i uvek. Nije problem kad pameti nemaš, ali dobro. E. Pazi, samo sam rukama ovo uradila i ti si izašao. Šta je bre ovo? Šta, ne sviđa ti se o delo? Ne, kakve su ovo čarape? Au, šta nosi, brat moj? Brat moj, Mitar Mirić. A vunene, vunene, to tri para i jedna je termo ispod. Kume, e, evo, daj kume. Cipele, brate, sve evo, sam se kompišuj. Dobar dan, a, kume. A ovo mu je kum. Šta? Riba je top smash, ali brate, njena istorija me plaši više nego Pornhub istorija na Čaletovom fonu. Bukvalno. Dobar dan, poštovanje. Jeste, ma, da, kao, da, kartina, da. Vidi ga, kakav je, ja. Suva kartina. To su cipele. A on mi više liči kao Čale njegov nego kum. A ovo su cipele, a? Pa gde je jezik? Nema ni jezik. Bez jezik? Ove nemaju Dolče i Gabbana. I njega ćemo da hapsimo. To sam ja pisao. Da, jel? Ajde da sedi. Verujte mi na reč. El, čekajte, se lik stvarno nije sprdo da nosi tri para čarapa, čekaj. Ok, imaju tri para. Au, ovaj jebata zalemio. Mrzim me da iskidam sve po redu, verujte mi na reč. Kad ti ovaj odvedeš devojku posle dejta, kad je privedeš, ko koga skida i kako to izgleda? Ma koje devojke, nisam imao devojku, nisam bio
sa devojkom 2019. Sigurno je pre toga što sam bio bolje da nisam. Čekaj, 3 godine nisi bio sa devojkom. Koje sad godine? Nisam imao... Koja godina ovaj vrat, ne znam ni koja godina. Jedva čekam da se upoznaju on i Kristina Bartuš. Jedva čekam, Buraz. Ovo će da bude vrištanja sve. Odnose, ništa. 3 godine? Da. Znaš šta je, problem je to sad kad, znaš, vozio si formule, sad sedneš u juga, vrate, niti to. Jao! A zato nije imao devojku, ma da, pa nije mogo da nađe dovoljno dobru ribu. Ipak je ono, pogledajte ovo, šmeker lik, Buraz. Svaka riba kad uđe, znaš, znate što je problem? Riba kad dođe kod njega i kad vidi da na vratima piše no drugs, ona bude u fazonu, jao, ovaj lik je ono, stvarno ono, prejaka glava za mene. I onda znaš da se spuštaš na niže interesovanje. Ajde da se vidimo. Vidi, znaš koji je meni najveći problem? Nije mi najmanji problem da priđe nevojicu koja mi se sviđa, da popričam, da je muvam i tako to, da se udvaram. Ali kad razvijemo 4-5 rečenica, ja osjećam da se nismo povezali, tu opet dođe moja pohlepa na snagu, jer ja više ne želim ono kratak odnos, odnos zbog odnosa, ne želim pravo osjećanje, ne želim stvarno da se povežem sa drugom osobom. I tu tamo je, vidiš koliko sam pohlepan. Ma da, Buraz. Ume to sam duzem nešto uvijek. A tebe devojke razumiju tako kad pričaš. To si ti, Buraz, romantik, ono u duši, jebi ga. Ne možeš ti s devojkom površno. Či to kad im se udvaraš, kad uđe tu neki razgovor. Kum ne veruje, gledajte kuma, kum u pozonu. Buraz, šta kenjaš? Juče smo išli na kurve, ono, jesi dobro, brate, šta pričaš. Kum je bukvalno u tom fazonu. Lajkujte stream, ljudi, ajmo do 700 lajkova. Kažu, malo si mi konfuza, malo... Ne, uglavnom su ukoče jer su navikle nešto, znaš, ne toliko. Ja napravim scenariju, ovo 4-5 priča, ako prva propadne, fora, druga, treća, četvrta, ali... Posle 300 startova i ono, vrat je bila i dosta. Znaš šta me nervira što? Da. Ja njoj priđem. Da. Ja bolje od nje. Da. Ona se obrazi i skulira me, sad ja treba skočim pod voz zbog nje, ja kažem okej, uzvraćaš mi pažnju. Šmeker si bajo. Znači ne, to je meni u glavi. Da. Ne uzvraća mi pažnju, znači ne sviđa mi se, kažem ništa, hvala, izvini na smetnju, okrenem se, odem. Ona se tad naljuti i uhvati se s nekim koji vidi nije ni do ovih perte dole. Ma, da, bajo. Priča ne vredi. Da. Idem da se igram drugih igara. Ni sa jednom u njih nisam bio pojam. Slama ga sad malo, da, ovo je za premotavaj. Si bio na Ibici? Sve i nešto godine. Šta si tamo radio? Isto što i ovde u garderobu, crtao, poklonio poznatima, tetovirao. Pa po celoj Evropi sam glavno tetovirao, to me zadržavalo, ali veća mi je ljubav da crtam. Ovelik je tetovirao Drake-a, inače, ne znam ste znali. To majica me, evo vidiš, oduševljena sam, da. Realno, ljudi, ko ne bi nosio ovu majicu, Buraz? Pa gledajte ovo, pre bi nosio ovo, brate, nego Philip Lane ili Hugo Boss. Hugo Boss? Bajo, koji Hugo Boss, druže, nosim ovu majicu tebra da plašim ljude po gradu. A kad mi dođe se tetoviraju, aj napiši mi ova slova, aj mi nacrtaj palmicu, meni je ovo najveći izazov, nacrtati počet sa šakom, pite se... Ne, bomba si tebra, bomba su ti crteži, ono, nemoj, molim te, brate, da prodaš. Prva i najveća ljubav je tragično završila i od tada imam veliku traumu, znači da se uopšte zaljubljujem. Sljedeća... Tragično završila, a riba se upucala. Koja je sad. Sljedeća poslednje, koja je bila isto jaka ljubav, se isto za malo ubila i jedva su je... Au, ja se sprdo, bura... Bože, oprosti. Au, ja se sprdo, devojka se stvarno ubila. Spasila je tako da ja više od minuta po WC-ima nešta više neću. A jesi ti razlog zašto... Jabuš. Brate, a što je najveće, moguće da su se predozirale rive, pa je zato liko ono... Ne bi me čudilo. To došlo do toga, da li je tu bilo nekih okidača, šta se to dešavalo? Pa ja sam možda bio samo inicijalna kapista, ali njihova griža savesti je bila problem. Što griža savesti? Svaka moja devojka je mene varala. Ja kažem, nije njihova krivica, ja sam bio bolji, one to ne bi radile, tako? Tako. Ovo je preglupa logika, znači ti si kriv što te riba varala. Tako da, znaš, radile su sve i svašta, iako sam ja bio najbolji prema njima i onda kad sam rekao, važno, dobro, ovo više nije ljubav, ja idem, e onda nastaje belaj. Nije to zbog mene, vrate, nego zbog... Jel mu Panjković radio fade? Moguće, vrate. Sreća, u traumu. A šta je bilo ovo? Čekajte da vidimo. Pogledaj šmekera. Da, zagrizi tu usnu, baju. Samo pogledajte ove tetovirao. Ko je ovo tetovirao? Slobodan Pepić.
Ovo sam ja, ovo i on. I ovde sam ja. Da vidim to, gde si ti, kad si sad pokazao. Čekaj, kako da budem pristojan s tamo? Nemoj da budeš pristojan. Vidi, ima stvarno dva para gaća. Gle, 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 babu! Gle, babu, buraz! Pogledajte, kad je krenuo da skida gaće, baba... Pogledajte, baba... Baba pobegla, brat! Baba u fazonu, ja, jebem ti dan i godinu kad sam prihvatila sponzorstvo sa brak na neviđeno da mi dovode ove mongoloide mrtve. Čekaj, gle, gle, krenuo da gaće da... Da budem pristojan s... Baba se okrenula, rekla, bato, aj, izađite samo odavde, ljubi vas, brat. Nemoj da budeš pristojan. Vidi, ima stvarno dva para gaća. Znaš ko je to? Nataša Bekvalac. A čekaj, 1000 i po ljudi što je na snimanju filma za Robbie Williamsa skandirao će, viš zašto? Zašto? Zbog ovog gospodina. Ljudi, baš ga rizikujem ja sa gledanjem ovoga. Znači, ja sam bukvalno na ono par frejmova od banovanog YouTube kanala. Baš ga rizikujem, ali nema vez. Ne znaš ko je to. Čekaj, a šta je niže? A mu niže telo još i nogi. Da. Aaaa, voditeljka baca morice, hoće da vidi ono šta je niže, mam. Irena. Baba se zgranula. Baba je frapirana. Molim. Nastupaš. Otkud ti ovde? Otkud ti ovde i šta ti ne zna? Jadna žena. Ova žena je kulturna, fina, pristojna. Došao je ovaj čoman, buraz. Šta radili? Evo, Delo, Mico. Jedva čekam razvoj događaja. Ja isto. Krenite. Kreni, pođi. Pođi. Za mnom. Nakon. Ide upoznavanje, ide venčavanje. Skoro pa moj stalni gost, Dušan Mažibrada, moj lični, personalni astrolog, numerolog, bajalica. Ovo nas ne zanima, realno. Ovo me zanima, da vidim, koji je ovaj, brate, lik istetoviran po faci? To me zanima, nešto mi je poznano. Može, će biti izbog. Po mom skromnom mišljenju, jedan od najlepših bivših reality učesnika, ali i najzanimljiviji. Sve će vam biti jasno kada ga ugledate. On je Fran. Fran, bivši dečko od Jelene Kitić, buras, da, vidim da mi je poznat. Sviđa mi se vaše mišljenje, svakako. Kad sam ja tamo prvi put ugledala u onoj najavi za zadrugu, ja sam bila opčinjena koliko si ti lep. Hvala ti puno. I onda sam se zapitala šta mu bi. Zašto si se toliko ižvrljao? A pa ne znam, to je meni neki gušt, neka ljubav, iskreno, ja sam sebi... U da, baš je lep lik. Bi ljepši ovako, ne mogu se zamisliti kad se gledam. Jako si zanimljiv, ne, sad sam se ja... Šta mi se, što je najveće lepi lik, samo realno čudno izgleda mnogo s ovim, brate, piercingsima i tetovažama i frizura mu je vtf. Pomirila sa tim što si ti uradio. Da. Tako vjerujem. Da sam okej. Okay. Ali nekako kad vidim one stare slike gde nisam imao tetovaže na licu, onako nekako... Tu nisi ti. Ne. E pa dobro. Ne mogu se vidjeti opet tako. Jer ti znaš šta ovde treba da radiš? Ti kao iskusan ljubavnik iz zadruge. To se baš pokazalo da je dobro da. Sve prošlo. Da je odlično prošlo. Je divno. Očekujem ovde da prštiš sa mudrolijama. E pa, to će, tako će i biti onda. Ajde tako da upoznaš će. Naše kandidate. Dogovoreno. Znate šta mi nije jasno, zašto prihvataju, brate, oni ovo? Znači, zašto je Kristina Bartuš prihvatila da bude u ovome? Kao, realno dobila je verovatno 300 evra, 200 evra, mislim, šta će joj te pare, ono? Mogla je da dođe Goldenitu da traži Dabio, verovatno. Mogla je da ode do Dubaja. Šajm se. Već poznaju, to sam sad saznala, sa snimanja tvog spota. Je istina, da. I šta je on bio? Ovi se već znaju, ma da, ono, dva ćomana se našla, buraz. Bio glavna glumica. Bio je sporedna gluma, je bio u spotu. Fleka u pozadini, ali, znaš kakva fleka? Šta je tebe navjelo da si ti prijaviš, eto, za ovu emisiju našu? Da li su te godine, malo si ti... Učesnici se sami prijavljaju, ali zašto, buraz? Zašto bi se ona prijavila za ovo? Šta Kristina Bartuš ima od toga da se prijavi brak na nevi... Ne razumem. Ko je poenta? Ti gledal, da li se ne možeš snaći, da li kako ide? Vidi, ovo mi je možda poslednju noć, tako da... Tako, a? Tako da vidi, jer okej. Sve na crveno i zavrti. Na crveno, a? Ma, pa da. A dobro. Pa jesi ti spreman da se odvikneš svih tih žena, možda koje te čekaju u budućnosti, pošto se, eto, ženiš danas? Vidi, prosto jednostavno, ako ona... Zbog popularnosti. WTF, buraz, pa popularnost je mogla da dobije... I u stvari, ona već ima popularnost, realno. Šta će je popularnost? Bude vredala, bit će mi čast i zadovoljstvo. Ako ne bude vredala... Što je neko napisao, kumara se usadio, ne progovara.
gledala. Tu su uvek dobri stari WC i po brodovima, diskotekama, restoranima, vidi. Ako ona ne zna, neće niko drugi da zna što. Onda... Kumara se u zadima ne progovara. Dalje od WC-a. Vidi, kad se ja... To ćemo onda vidjeti. Vidi, ako se ja ne sećam tih WC-a koje ne mogu da prepoznam posle, muvam po tri puta jednu istu, neće ni ona ne zna. E, matematika je prosta, vidi, ja crva jedno, nije ni bilo. Jedno pitanje, kako bi se on snašao u Zadruzi? On? Pa mislim da bi se dobro snašao. Da li si tetovirao Frana? Ne. A i tetoviraš? Da. Pogledaj kakve tetovaže ima. To ne znam. Ne mogu sad da se skinem, da. Vidi. Da tetoviraš. A ne, molim ti, pokaži mi onog čovečuljka. To možeš malo podivati. A ova voditeljka samo hoće da vidi čovečuljak. Jedina tetovaža koja je zanima je čovečuljak i dole on. Malo. Znaš Family Guy crtani film? Znam kako ne bi znao. Znaš ko je Quagmire? Quagmire, znam ko je Quagmire. Jel da ustanem ili... Da. Gidi. I molim vas krupan kadar na Franov... O šta mi radiš? Biću kultura, ne boj se. Ne brini ništa, neće ti se ništa desiti. Ovo čudno dijelo je malo. Da, gledaj dalje, nemoj da ti je neprijatno. Ne, gledaj. A ja ne kapiram ovu foru. El Quagmire ima veliki kurac u Family Guy-u. Znam da ima jednu ruku veće od druge i onda ne kapiram el poenta da mu to kao bude veća ruka kao pošto. Vidi, 1500 ljudi je skandiralo zbog ovoga. Ima Playboy košulju i drži da, ovako. Je moguće da se ovo napravio? Sam sebi. Je moguće da se ovo napravio? Sam sebi, vidi. Sam sebi ste to virao. Ovo je respekt, Buras. Ovo je respekt. Znaš ti koliko... Kum se usadio, ne pričaj ništa i dalje. Kako je bolalo. Kum se diskonekto. Iskreno, imam puno tetovaža, ali te dijelove baš ne... Nisi. Nisam. Toliki ekstrem nisam baš, iskreno. Pa mislim da manje boli od lica. Pa ne bi volio probati, iskreno. Ti si, boga mi, lici, Šaro, tako si lepa, vidi kako si se nažvrljio. Što ti majka kaže? Sebi sam ljepši ovako. Lepši? Pa da. A mama šta kaže? A šta će reći? Mama kaže, samo nemoj na facu više, molim. Te radiš nemoj više, samo na facu. Nemoj više. Vidi, ljubav dole. Koliko ovo bolesno zvuči. Šta kaže mama? Samo nemoj na facu više. What the fuck, tjera. Možda još jednu. Moram da primetim, ona pogledaj Fran šta ima između grudi. Mikrofon. Mikrofon, respekt. Mikrofon. A to je piercing, jel da? A pogledaj ti. Isti kove što ja imam. Pa je li moguće, je li to stvarno piercing ili si za lepo? Kako se to zove, nije kako. Mikroderma, bravo. Ne mogu da verujem da oni to guraju pod kožu. Da. Guraju svašta pod kožu. Guraju svašta ova desa. Tačno. Ajde da prebrojavamo piercinge, ona ima 4. Ja ih 3 imam. Dobro, ja ne kapiram koja je poenta ovog lika, iskreno, ja bih ovo preskočio. Mene zanima kad se oni upoznaju jer to će da bude dobro. Evo ga kum mora da progovori ovdje. Koliko kliknu na prvi pogled. Mladoženja je već sišao u salu sa svojim kumom. Si spreman, Delio? Kum i dalje ništa nije rekao. Ja sam, čao. Gde se, otko ti? E, ko sam ja? A, psa, kume? Kume? Me prepoznaš? Milica. Otprilike, Marijana nešto. Ema, Ena, Ela. Eliminiš i malo, bro. Kum i ove lik se ne znaju, ja mislim. Jesi našao nešto dobro, a? Na, šta? Jesam zaslužio? Jesi, ti šta? Si. Šta dobro? Šta? Ćao. Što su mi radili? Ma Roka, Roka će, no drugs je da Roka, ja. Rio, pazi na rep, lisice, susi prašinu pogubila. Idem po mladu, idem po to nešto dobro. Gledaj pravo. Pazi na rep, lisice. O, idem ti po ženu. Ajde, pa ne znaš šta čekala da se. Vreme je da se stepenicama spusti i naša večerašnja mlada, u pratnji svog kuma. Pa ja ne mogu da verujem, kakve noge, kakve cipele. A kum gej, dojela geja nekog, ovo će bude dobro. Ova, ljudi se udaje. Idemo ka tvojoj novoj ljubavi. Kum je cirkus, kum nosi ovo ko stolnjak. Pa ja sam oduševljena. Bravo, stanite ovde. Ona je htjela da se to vuče po podu. Da bude kao romantika. Pa da, ali malo ovde tehnički neizvodljivo, je li? Da. Kako mi se sviđa kum, on je tehničko lice, razmišlja o tehnici. Si uzbuđena? Ne verujem gdje sam došla i šta radim. I u šta te kum uvalio, jel to? Kasnije ću da mu se osvijedim za ovo. Trenutno moram da radim. Prijavi ga za mlad... Liči na Necu i Zadruge, malo dam. Dože. Evo ga Perun, gdje si Perune, legendo?
Perun došao samo da postavi ovaj komentar kao da pinuje komentar i to je... ...kod nas. Sve moguće. Ne. Ja da. Njega čuvam više nego što on čuva mene. Dobro, Dušan, astrolog je rekao, pored takvih prijatelja, neprijatelji ti uopšte ne trebaju. Naravno, sigurno bila šala, ali... Znači, ne nervoze menja, nema. Više mi se čini kum da je uz... Đuro 1312 kaže, nije loša Kristina, pusti priču, bajo, nije loša mala uopšte. Uzbuđen. Pa on je definitivno više uzbuđen od mene. Zato što, ne znam, svašta očekujemo, ne znam, vidjet ćemo, to mi, da. to, kao šta ste... Šta smo doveli? Da. Da, da će da, da li ima šanse da ona bude... Braćo, ja ne znam, ja bi ovo džipio. I tata visine. Te, agresivna, bezobrazna, da kaže, jao, kakav si kepec. Ne, ona... Nije Delić lud, Baju, nije Delić lud! Ne, vaspitana, odmerena, daleko od toga... Čak i da mi se ne sidi mladoženja, ne bih nikada tako reagovala. Uvek sve momke na lep način. Respekt. Stanciram. Idem ja kod mladoženje, ti uđi za 10 sekundi. Važi. Nemoj da viriš. Evo, ne gledaj tamo. Dušane, nemoj ni ti da viriš. Nestrpljenje raste, a ispred nas su dvoje mladih ljudi koji se do sada nisu ostvarili u bračnoj zajednici i jednostavno nisu imali sreće u ljubavi. Da li će se nešto promeniti večeras? Saznaćemo vrlo brzo. U nastavku emisije... A daj, buraz, daj da vidimo šta će se desiti. Ta mladog partnera. Trenutak je kucnuo. Ajde da vidimo, da ajde se upoznaju. A mislim da ovaj lik nije njen tip, iskreno, buraz. Ja mislim da će onda da se naloži kad nju vidi, ali ona će da bude u fazonu WTF, evo. Mora samo da je pokažete to važu. Vidi kuma, buraz. Lik on. Kum se naložio više na ovog mladoženja. O, poštovanje, kako ste? Dobro, vi. Kristina, drago. Opa, naložio se mladoženja, je sam rekao. Danilo, zadovoljstvo je moje. Danilo, jo, lik se zove isto ko ja. A zašto je svaki Danilo, buraz, retard? Zašto mora Tevra da bude svaki Danilo NPC retard? Sve mene. Znači, kaljaju mi ime, ljudi, buraz. Kaljaju mi ime. Dobro večer, Kristina. Aleksandar, drago. Drago mi je. Poštovanje, Dušan. Ništa. Aj, kako, pederčina. Tamanje, Danilo, zadovoljstvo moje. Poštovanje. Aleksandar, drago. Drago mi je također. Poštovanje. Ja sam video na onoj tamo kutiji da piše nešto od Disneya, nisam znao da će dovedu princezu iz Disneyevih crtača. Svaka ti čast kako izgleda. Hvala lepo. Da li sam... ima gore fore od mene lik na Tinderu. Moje fore na Tinderu, 10 mjesta prazno pa ova fora. Bog hvala. Ja dostojam takve... Ovo je narkomanski riz, lepo je rekao neko u četu. Cezar, brate. Pa moram da razmislim malo. A i kum se zove Danilo? Ja, GG, buras. Vidi, konja sam doveo, ali nemam... Hvala. Ovo je dobra, rešio kumelu. Kume! Hvala, kume. Ove, šalim se, ja sam već i konjima, ali dobro. Baš lepo. Mislim, ovako kao čovek, ne fizički, znaš. Morao sam da pauzira na malo jer je neprijatno, samo da imamo pauzu neku jer mnogo je neprijatno, samo da se... Samo da se odmori malo. Mega neprijatno. Samo sekund, ljudi, odmorite malo, znači spremite se za dalje. Ovo je tek početak. Samo polako. Ti što imaš? Kao čovjek si konj. Da. Baš ti se lepo nadima, predstavio. To mi je prvi nadima koji sam dobio. Ekstra. Kad su me ove... Tamo u porodilištu vidjela kao detko, a vidi ga, konjina. A kući ga inače svi vole, tako ga i zovu. Ti kako, ko je tvoj... Šta je kum rekao? Prvi nadimak. Princeza. Najjače princeza. Riba se rodila u Mađarskoj u Budimpešti. Prvi nadimak je bio kifla.
Lepo sam rekao, pa kako odnosi provalio. Reci mi, šta voliš da radiš u životu, koja su ti zadovoljstva, interesovanja? Dizajner odeće sam inače. Respekt, respekt. Po struci. Završila sam umetničku akademiju, time se i bavim. Svaka čast koleginica. A gde je Delić, druže? Delić je ovo lupio pre 7 godina, stil lud, bajo. Stil lud, Delić nastavio dalje, nije lud. Pa mi imamo... Stvarno? Pa da. Evo ti jedan moj kreacija ispred tebe. Lepo. Vidi, nisam ja šio, pošto nemo... A ja ne mogu da verujem da se on ponosi ovim, kao, evo ti moja kreacija, druže, pa riba će da pobegne kad vidi ovo. Znači, tvoja kreacija, verovatno ono, leti iznad kukavičeg gnezda, mislim da si hteo da postigneš ovde. Užas, znači, ovo je preloše te, bra, kakva kreacija. Če malo smanjim svet. Kreacija ti je, brate... Ne mogu da nađem, dobro ševaru. Ideja me ovo, ideja ne, i lego... Šta se čulo? Zijao, če moram da ponovim donaciju? Ja ostoja gjegle, ideja me ovo, ideja ne, i lego... Što je pročitalo ovako loše, te bra? Jao, što ja ovo, Če da čujem ovo? Ja ostoja gjegle, ideja me ovo, ideja ne, i lego... Dejane, nešto je rekla Dejane, ne znam šta mi je s tekstu s pričom. Ali brate, jebi ga mrki, uskoro je gotovo, izdrži brat. Može da... Evo, ja znam da šijem, ali ne planiram da budem krojačica. Ne, ovo treba vidi da štancuju na, znaš, na veće količine. Kad im dam ono, znaš, za šablon da naprave, oni se zbudne, kaže, ajde, dečko, štampaj. Ne prijemo umetnike. Šteta. A čekaj, danas ti kad umetnost ne ceni dovoljno. Kvota 1.01 da će vodite kad tražite da pokušate za vaš. Nije loš za sad, ljudi, pustite ga, pustite, let bro cook. Ako, naša zasluga je na višem nivou, ne moram se brinuti. Šta će mi njihovo odobrenje kad sam Bogu naklonjen? Tačno. Umetnost je nešto najlepše što postoji. Slažem. Naravno, odmah posle princeza. O, okej, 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 ima fore, ima fore. Sam dobio 5 poena. Dobar si. Vidi, svaka vam čast, nisam nikad ni sumnio, zato sam vas i angažovao. Znači, ja sam preoduševljen, šta ste vi, kako ste ispunili zadatak, vidi kapa dole. Znao sam da sam trebao ponese neku kapu da ispoštujem, ali svaka vam čast, ja sam... Bolje da si ponu kapu, brate, za to frizuru. Razdovoljam. Slikaš nešto, samo to šiješ, modeliraš, odeću. Radim sve što se tiče umetnosti, povezana sam sa svim, crtam, slikam, šijem, dizajniram, modelujem. Šta najviše voliš od svega toga? Pa radim samo žensku odeću. Aha. Ali mislim što se tiče izrade odeće i dizajniranja, što se tiče slikanja. Ali realno ljudi, o delu mu je dobro. To je dobra strana. Naravno, sve. I slikaš isto? Slikam. Koja je to umjetna tehnika, ako mogu da pitam? Pa... Ne mogu da se odlučim za jednu, stvarno sam... Četkica ili flomaster? Dleto ili... Četkica, definitivno. Stvarno? Stvarno. Meni uvijek nervirao kod četkice što moraš na stop da umačeš, volim ono, hemijska mi na... Znam da svi pljuju po tome, ali konstantan, ne moram prekidan svoj potez, konstantno se sliva boja, to obožavam. Ja više volim četkice. Moraš da umačeš. To ga nervira kod četkice što moraš da umačeš. Četkicu. Ti si u kontar tabu. Da. A reci mi, izbi mi oči tvoj piercing, jer nikad nisam imao tu piercing. Pa ja sam unikat. A to znam, kako... Ja sam unikat! Dobra je, Kristina Martuš. Jel to ima neki poseban proces to da se stavi ili... Jel to nije nalepljeno? Nije nalepljeno, stvarno je piercing, stvarno stoji tu, ne može da otpadne. Pa prosto ubaci se jedna kao pločica, tako, kockica, i onda se na nju... da kažem, zašrafi, da ne bi ispalo. Može da se menja tu, ili samo mora da stoji dijamant? Može, naravno, menjam, stavim manji, stavim veći, mogu i neki drugi oblik, ali evo, ovaj... Zvonce postoji u tom izboru? Pa nisam videla zvonce, ja stavim ovaj univerzalan. Što se tiče mladoženje, svidalo mi se pre svega to što je gospodin. Gospodin! Što je džentlmen. Prosto deluje mi... Gospodin, možda gospodin narkoman. Kao pristojan, prizeman, fin momak. Nešto si mi se uzbiljala, jeste razočarao možda? Zbog zvonceta. Zbog zvonceta? Da, 100%. Aha, a klavijatura neka bolje. Čemu služi? Imaš ti neka pitanja za mene? Da ne bude kao došao ovdje na neko ispitivanje. Ume izvoli, pa nistupi, učutao si se, ne liči ovo na tebe. Ne, učutao. Jel to Goldijeva sestra? Ne, brate. Sada slušam. Kome ti si obezbeđenje, podrška?
ja sam... On je krivac za sve što se meni dešava. Posle ovoga nije, Godenito se odrekao. Ha! U životu. Stvarno? Svaka ti čast. Da, ono... Kako te ranije nisam upoznao. Pa ne znam. Isplati se svakako biti s tobom prijatelj. Apsolutno. Zato što mi je fascinantno, što ovaj mladoženja ima stvarno samopouzdanja. Znači, nije ga blam od kamere, kao što vidimo da jeste malo Kristinu Barču. Slovo iskorišćava preko tebe, vidi... Gde se bre do sad? Eto, ona je tu stavila, ti bi tu stavio zvonce. Zbog? Melodijeva. Zvonce bi stavio da kad joj... Aha, svjerao bi. Pa da, znaš kad ide ovo, pa nešto da prati u ritmu, pa treći, četvrti, pa... A šta bi svjerao, koji? Naprimjer, pa znaš kako ono škripanje ide i svako ima naš, ovo ide na četvrtinu, ovo na polovinu, znaš kako idu već note. I onda se sve uhvatiš. Kum ga uvatio da mu napravi neprijednu situaciju, ali lika boli ovo. U toku procesa uhvatiš taj ritam i napraviš odličnu melodiju. Ako te neko prekine... I onda kaže, druže, ej, ja kad to bre, imam dirigenta bre, brate. U sobi, razum? A ti bi bio dirigent, jel? Ne, ja bi bio izvođaš moj... A, pa dobro, ne znam, pitam. U sad si mi izvodio. Čekaj, nož iz leđa da izvodim. Ajde. Glavno mi je gledan uloga. Dobro, ajde, ajde, bit ću režija, nema veze. Jasne su mi neke stvari, nema veze. Gotovo sve njene izbore, ovo emotivne, jel, poznajem, tako da sam njoj jako dopao. I na tu neku prvu loptu, kako se kaže, a i... Šta misliš o Ljafu? Sve najbolje. Gotivan lik. Smešan. Mogao bi malo da smrša, to je to. I čini mi se da da. Spremna je da sa njim nekako zagrebe u nešto. U nešto dublju, neki sadržaj. A on ga čini mi se ima. A voliš glumu možda? Volim. Glumila sam u pozorištu. Tako da... Ko je delo? 700 puta ne. 700 puta ne! Ja bih pre rekao da je glumila onom 700 puta da! Šajim se, valjda Godenito ne gleda, nemojte ga tagujete u komentarima. Snašla sam se super tako. Svi su gledali u tebe. Gde drugde? A je li kad zvižućiš ono, znaš? Neku melodiju, doli će one ptičice, brate, da učestvuju, ne? Ma one i bez melodije. Onda ti prate. Ja princeza sam ti rekao. Svaka fiča. Očajna fora, aj ugasi se. Okej, ljudi, probao sam, jevi ga, ali... Ja vidim da si oduševljen, meni je to jasno. Ko nije, brate? Mislim, i njoj i meni je to jasno, si oduševljen. To je toliko očigledno. Pogledaj kumu u facu kad je rekla 700 puta ne, ček da čujem. Gde drugde? 700 puta ne. Našla sam se super. Znači mi njoj i meni je to jasno si oduševljen. To je toliko očigledno. Ali meni da. Ali šta, kum nešto šta ti misliš kume, ne? Mislim da su pečeni. Slušaj, mnogo si stvari u životu, ali ovo ti je gadno. Kako misliš, ozbiljna greška? Baš ozbiljna greška. Misliš sa ovako? Pa ne, ne, mislim da je greška, kakva greška, nemojte da je greška. Možda. Znate, series is yours, I fear. You fight like young man, honorable, but mistaken. Je li ovo realno, Buraz? Je li ovo realno? Nothing held back. Opa. A? Boga. Kristina ga ništa nije razumela, Buraz. A ne, jeste, vidi, ona je teška, jedna najtežih grešaka će mi biti, jer vidi ovo... Biti. Ja sam gotov, pored nje. Ovde nacrtati bilo šta je mnogo teško. Mislim da je izuzetno primamljiva, atraktivna. Mislim da je tip devojke koji se sviđa Danilu i da će tu biti iskreno nečega. Nadnošiti ovako lepotu vidi, a meni razum vidi već. Pazite da se razumemo, ova riba je premija za ovog lika. Znači, ova je batica, na vratima mu piše no drugs, sve vam jasno. Nije izazov. Offer, jeste. Molim lepo, izvoli. Prihvatam. Challenge accepted. A sad još i ona da prihvati. Kristina glupa ko kurac poukla na vrata. Suzana Banjar, rekao sam ranije, svaki put na streamu to govorim. Znači, moderatori, molim vas, nemojte da budete toksični. Okej je da bude toksičan neko u komentaru, pa kao upozorimo ga jednom i to, ali moderatori nikako ne smiju da pišu takve stvari. Znači, vrate, skinuću ti moderatora, a ako nastaviš da pišeš
ja, okej, okay, kapiram foru i sve, ali Buras, kad si moderator, jebi ga, jednostavno ne smeš Buras to da piše. Opa, ajde. Ali na koju ćeš tu tehniku da koristiš? Zašto si spreman? Morat će neka prevara, neka magija, nešto. Ne, vidiš ne. Ovde ovako, na pogled, tamo ja, na rame i... Ponaduh, brate. Pa gde ćeš? Pa kod je bitno, u pećinu. Es, pa to je I navučem ono na štenu, zatvorim to. Nije, pa vrlo je bitno gde ćeš da trčiš. Kumu izašla bela smesa i samo se ide. Šta ti kažeš? Ne bi se lepo proveo to da uradiš. Što? Što? Ona voli iznenađenje, ali baš toliko. Nešto da ja sam avanturista. Zvala bi nekog zmaja da to spase. Ne bi se lepo proveo. Pojurili bi zmajevi. Jel ovo Zvezde Granda? Ne, brate, ovo ti je spot za Gnezdo Orlovo. Sami. Sami, pa dobro. To i dalje nije moj princ na belom konju, ali mislim, okej vam je izbor. Imaš neki tetovaže? Ne, ne volim tetovaže na devojka. Ne voli tetovaže. Čekaj, na muškarcima? Na muškarcima mi je okej, ali na devojkama ne. Šta to treba da znači? Dobre. Marijonki. Ostavit ćemo to za ono iznenađenje. A što je najveće, realno, za ovog lika ne bi rekao da ima toliko tetovaža. Koje voliš? Mislim da ste ga već odali. Mislim, baš sve. Inače, crtam po svemu što dohvatim, tako da jedna od toga su i tetovaže. Od zanimanja crtam po ljudima. Na meni nećeš crtati. Au, ne da mu da crta po njemu. I po tvome telu kao po platnu, ništa od toga. Džabe pesma, džabe sve. A znaš šta mi je zanimljivo? Ona je polu Mađarica. Šta ti misliš o Mađarici? Da si imao iskustva inače. Kome? Pa mislim, pa šta, to je realno. Ne da znam, nisam toliko obraćao pažnju. Uglavnom, znam da imaju dobre one ponude za televizore. Imaju dobre ponude za televizor. Znači, dobro, ipak nešto. Imaš i tehniku. Kombinaciju za neki Sony PlayStation 5 naš problem. Imam kombinaciju za sve. Da li sam ja to te... Nešto... Ajde da preskočimo malo, slamaju ga sad. Ne mogu da verujem da toliko dugo pričaju, Buras. Nisam nešto stek utisak da sam joj očarao, ali zato sad. Što je teža trka, to je bolja nagrada, tako da bi... Bravo. Dobro? Ulaznica za ovo su ti dve karte za pozorište. Dobro. Da ne kažem dve karte za Hollywood. Udario sam se u zglob, koje sam povredio. Moja prijateljica je svet proputovala. Stvarno? Jako me ne seri više. Koliko god Buras. Ja da uživam u ovim vašim ljubavnim nagivanjima, udvaranjima, priči o pozorištu i tako dalje, preći ćemo na zvanični deo, na čin venčanja i uživati i dalje. Opa. Beži. Ran! Kako ćeš sad? Ti da... A dobro, otvorno ti to napravi. A samo pazim da zapneš kad budeš bežala, to pozdariš. Tu sam ja, neće ništa. To je on, on mi drži to da mogu da brže bežim. Da si u treningu, jesu? Upala mi nešto loko. Naravno. Naravno. Mislim da se vidi. Dragi naši mladenci, dragi kumovi, dobro nam došli. Bolje da vas našli. Hvala. Danas smo se ovde okupili da bismo prisustvo... Ja mislim iskreno da će onda kaže da, ona ne. ...povali svečanom činu zaključenja braka između Danila Ivaniševića i Kristine Bartuš. Moja je dužnost da vas prethodno upozorim i da vam postavim sledeće pitanje. Da li za zaključenje braka postoje neke zakonske smetnje ili zabrane, to jest da li ste u srodstvu ili pod zabranom koja bi sprečila zaključenje ovog braka? Ne da ja znam. Kristina? Pa ja mislim da mi niko ne brani. Da li mislim, vi možda umarači neki i to, ali... Njih ne pitam. Nisu ovde. Da li vi, kumovi, tvrdite da se pred nama nalaze Danilo Ivanišević i Kristina Bartuš, koji su podneli prijavu za zaključenje ovog braka? Za Danila tvrdim, za mladu damu nisam baš siguran. Dušane? Ja takođe za Kristinu vrlo tvrdim, a Danilo je... Aha, da. Ma dođe. Da. Brak je zakonom uređena zajednica života žene i muškarca, ali brak se uređuje zakonom samo onda kada ne može drugačije. Zbog toga ne... Poukla na brata s forama. Dozvolite da vam zakon uređuje brak. Uredite ga sami, lepše i humanije nego što bilo koji zakon to može da predvidi. Želimo da vam bude lepo, da traje dugo, da se radujete jedno drugom, da živite sa uverenjem da ste danas obavili jedan od najvažnijih i najlepših poslova u životu. Bu
budite ljubav. Daj, Buras, hoće li pitati, daj ili ne? A ovo zaba mi. Branite od svih iskušenja. Smatrajte Danilo. Pristajete da stupite u brak sa ovde prisutnom Kristinom. Ako me ovakva princeza bude smatrala dostojnim, meni će biti čast i zadovoljstvo da budem njen. To je bilo jedno slatko da. Dobro, ovo smo očekivali. Da. Šta će ona da kaže? Pristajete da stupite u brak sa Danilom. A meni je astrolog malo pre rekao da ću da sudam za 5 godina. Au, ne! Ali ti si rekao da u astrologiju ne veruješ i da su to sve gluposti. Demantuj. Tako da, demantuj ga. Demantuj slobodno. Pa kako sad da ne slušam astrologa? No tako lepo kao što si do sada. A, usrala se Kristina Varda. Sad je ona rešila da ga... Kao onda ono za Stefana, isto tako je bila jedna. Neka veruje zvezdama, ona je jedna od njih, tako da... Ja sam sad put... Jo, neka veruje zvezdama, ona je jedna od njih. Oveli ga, brate, slama, Tristan. Pod pritiskom, a ja ne mogu da razmišljam pod pritiskom. Znači, samo reci da. Evo, ja ću se udalji. Pa ne znam. Ja sam jako neodlučna. What the fuck, brat? Možda ako ništa, neka razmislim o medenom mesecu, pa nek se onda izjasni. Pusti me tih priča! On će na medeni mesec! Batonga, on će malo da roka, a? Medenog meseca. Pa dobro, možda i u pravu, možda mi treba malo vremena da ga upoznam. Kako muškarci ovom damom manipulišu? Prvo Dušan, pa sad mladoženja. Pa vidi, bolje da je prevarim u naredna 3 dana nego sad pod pritiskom da pobegne. Da, da. Pusti mi malo više lufta, vidi kako je. Kakva? Kakva je? Fenomenalna. Da. Pa čim sam vas organizovao, niste mogli da omanete. Ja sam to znao, zato sam vas izvao. Da, pa verujem. Kad je Mica omanula? Nikad. I Kristina, vaš odgovor je? Pa da ćemo prvo bolje da se upozna. Aaaa, ispalila ga je. Polovično, da. A prestani da me nagovaraš na sve. Ovo ne, slomila ga je, reci da ili ne, bolje će biti. Sve gluposti u životu. Možda mi zvučeš u kopu iz leđa. Samo ti uopšte ništa. Koliko sam gluposti uradila u životu zbog tebe. A ovaj baca fore kao možda mi zvučeš nož iz leđa, ova priča sa ovim gej kumom. Znači, sačekaj malo. Ajde, kolike gluposti, pa još jedna manja više. Ne mislim. Čak i ovo nije glupo. Ako ništa napravit ćemo odličnu žurku za razvod braka. Evo, to mnogo razmišljaš da je. Uvijek možeš se okrenuti na dobro. Tako je, tako je, poništi. Samo da je veselo, brate. Na zadnji točak u krivini, pa šta bude, ali tako? Tako je. Bar ćemo odlično se provede. Čekaj, samo da provam da upalim slušalicu. Evo ga, rado da ja. Nemoj tamo više. Danas. Ne smem. Pa dobro, ajde, eto, neka bude zasad ne, pa ćemo da se upoznam. Pa rekla sam da ćemo da se upoznam, ali ti znaš da ja moram prvo dobro dečka da upoznam, pa da razmislim o svemu, pa... Vidi, tek je sad pogrešila, kad mi bude upoznala, bit će sigurno ne. Jedna sam ja u prednosti, ona će to tasovi ovako da se ljudi... Ma ja ništa ne govorim ovde o tebi, ja govorim o njoj. Aha. Ajde, udeću se za 5 godina, znači, šta ti hitno sad da se udeći? Pa ne, ništa hitno i tebi. Ali rekao mi astrolog za 5. Tebi, ženo. Pa ja ne žurim. Misliš da je obila ozbiljna greška? Najozbiljnija, vrati. Sigurno. Najozbiljnija. Matnate, Pires. Prestani. Samo jednu nizu. Ne, neprijatno, mega buras, mega neprijatno. Ovo će suda, da, kao, ne mogu ja to na brzinu, došao u brak na neviđeno. Pa šta si mislila da će se desiti? Fija. I? Kristina? Predomisli se. Da ponovim još koji put. Predomisli se. Da, da, ja ne mogu da pohvatam. Šta si rekla? Pa rekla sam ne. Obzirom da nisu ispunjeni uslovi, zaključenje... A ova baba NPC najveći. Obzirom da nisu oboje rekli da... ...zaključenje braka se otkazuje. Žao. Koj smorte, bra! Sa sreće. Pa meni ovdje nije ništa za aplauz. Ti si se... Ona se oduševila, aplaudirala, izvukla se... Ali nikad se ne zna, mislim... Mi smo i podržali skulpture. Upoznaću ga, daću mu priliku da me upoznaju. Tužan sam, Buras, tužan sam. Bilo bi da ja da su se, ono, venčali. Jel si srećan sam? Slažem se. Nisam znala prosto kako da kažem ne, a da ne ispadnem arogantna i da to sve nekako ispadne lepo. Onako, pokušala sam da upakujem nekako to sve.
ali mislim, opet kažem, nikad se ne zna, moram prvo nekoga da upoznam da bih mogla da sudim o nekome. Ova izbegla bombu, Buraz liku na vratima piše no drugs. To njeno ne je bilo i logično, takva devojka ne može tek tako, je, znaš, kao evo, poklanjam se. Normalno treba ono, ja sam to lepo i rekao, vitezovi treba se nadmeću, oko nje se organizuje neki turnir da se vidi ko je najbolji, ko je najviše zaslužio. Znači ima šanse na medenom mesecu da mu daš Šta priča čovek? Jel ti se dopada? Šta priča čovek?